На управним одборе друштва, кој ше зиде нешка вечер, ма буде одлучене чи на концерту буде дошлебодзене присуство публики, чи вон буде онлайн. За аматерох, со скторима сме мали нагоду бешедовац, то не прави велику розлику, бо уж мали нагоду наступац и пред публику, али и пред празну салу, у хторе место на шчевителјох були камери. Припознаваю, воляли би уж наступац пред полну салу, а проби и наступи им, як гварја хибели. Ja vjedno za Stamaru Salagovu, rukovoditeljka tej prihtujucej folklornej grupi. Mi še toho roku na ročnim koncertu predstavime z jednim tancom, jednu koreografiju, ktora še vola Dikanjski kozačok. To tu koreografiju sme rihtali za prešli koncert. Medzitim, hej, pre takvu situaciju v Lonji, eto, ostal toho roku premijerno vivedzeme. Хибелици наступи, хибелици проби, дружење ту. А хеј, наступи, хеј, поготово тот рочни концерт, вон најлепши. Каждого року там и вон највеце хибел, али та разме ше врацели, тој жоз да нас не прекинју, а ни развеце. Ево, лјетво сме дочекали почат, ке сме почали и тако је першу пробу було. Катастрофа, хеј, сме ше уморели шицки, а е ту сме пошедзели, веќе, бешеда ишла, така. На концерту ше представја шицки секцији друштва, рецитаторска, шпивацка, народни оркестер и фолклорни секцији, а план же би програма почала на недзелју на 20 годин у Велјкеј сали за дружного дома. Точнејши информацији о формату у јаким буде отримани будуше знадзу на их одзацих днјох.